Ljudi, evo mene. Niste davno napravila novi kanal, prebaci brzo na njezin kanal da je iznenadimo, da bude evo ovdje 40.000, da nju iznenadimo, ljudi. A danas u videu šta će se dešavati u Friendovima, ovo je Friendovi kanal, kažu se već čuli za taj kanal, tako to sve. Danas šta će se video u ovome dešavati je da ja ljudi zovem Aileen i Jelena, ljudi. Da imamo kako ćete se tu sve ponašati i da imamo kako će se oni ne ponašati kad se pomire i tako to, ljudi. Da ljudi, idem ja brzo da ja zovem, pa hajde, čao. Zvao sam, ljudi, evo treba uskoro doći nova vrata, ljudi. Meni viču da ja dođem njima dole. Inače, ljudi, da im kažem ovdje, ja živim, vam Larisa i vam Tajlin. Da, ljudi, svi živimo u istoj kući. I eto, ljudi, da znate, evo Nisveta napravila novi kanal Nisveta. Ako ste čuli ikad za naš kanal, a to se zove ovo. Evo vidite, ljudi. Sad ću vam ja ljudi pokazati. To, ljudi, je ovaj kanal što mi snimamo na njemu. Da, ljudi, i svi se brzo preplate na ovaj kanal, ljudi, Friendovi. Evo ovaj kanal, svi se preplate na ovaj kanal. Da, ljudi. Dakle, svi se brzo preplate na ovaj kanal. Sad će doći Aileen i Jelen, ljudi. Mislim, čujem. Hajde, uđi. Gdje se, Jelen? Gdje se? Što se vas ve? Ja ne bi htjeli pomirt. Ja objašnjam ljudima moj kanal. Ljudi, idemo, ako želite, idemo donisati ti Larise i Aileen, ljudi. Da, ljudi, idemo do Aileen, donisati, a od tada čujemo se čim dođemo. Sad ću ja gast monitor, inače ovdje je ljudi kompjuter, znači ja ljudi ugast. I samo će se ugasiti, evo ima tamo iza. Čekaj. Eto. Ljudi, evo pogledajte kompjuter da se sam gasi. Bez ikakvog problema se gasi moj kompjuter. A sad ću ja, ljudi, evo ovdje zaustaviti video. Da ja, ljudi, siđem dole. Da počnemo snimati video pravi, ljudi. Da, ljudi, idemo napolje i snimati. Da, ljudi, čao. I ljudi, još nešto, zapamtite, nisati kanal i moj kanal što se nalazi link u opisu ovoga videa. Da, ljudi, brzo ljudi, zapamtite taj kanal i moj kanal i to je to. Da, ljudi, idemo, čao.